I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Popcorns video channel. Ivan ovdje i... Marin. I Marin je ovdje i ljudi, danas igramo Who is your daddy? Treću epizodu. Da, i krećemo, evo. Da vidimo ko je tata, ko je dijete malo. A možda ja lažem, možda ja nisam Marin. Evo ga, gledam ga preko televizora. Stavio si opet svoju kameru, jel da? Da. Jao. Da je moram... E, kak se uzi? Aha. Bježim ja od tebe. Oh my god, ne mogu. Di si? Njam njam, što su fine ove baterije, znaš. Uff. Čekaj. Sad moram. Vidi ga. Vidi na šta ličiš. Ne, beži mi s tim paradajzom ili šta imaš već. E, sve mi je nekako izgubilo boju, evo ga, opet se vratila boja. Da vidimo šta ima tu. Jao, to voće, to kao zdravo nešto, pa to sve, ako si u Konzumu kupio, onda, ne. Ne, sad moram, budemo, ne bomo imali više voća. A s čime onda možeš me liječiti ako nema više voća? Pa ima tu slika, banane, pa ćemo stavimo to. Ne znam, jel imaš neke zdrave tablete, neke lijekove, nemam pojma šta ja. Gdje ode? E. Evo neki bojler tu, šta li ovo? Idem sa druge. Idemo mi, o, daj, ajde. Opala mi jabuka. E, naranđa, a ne jabuka. E, šta ima ovdje? Gdje ne mogu... What the fuck? E, nemam više voća. Nemam, super, bolje za mene. Čekaj, možda ima tu negdje. E, pilule ćemo ti dati. Ne! Da vidimo, Šta kaže, aj dođi tu sjedi kao moj instruktor u vožnji. Znači, prvo se stavi ključ, onda šta se napravi? Uključi se mjenjač, namjesti se u brzinu i pam, samo ovdje, evo ga, opa, šta se desi, jedno veliko sranje. Znači, nemojte puštat malu djecu nikad da sjedaju u automobil. Sad ću ja biti tata, pa da vidimo sada kako će to sve izgledati. Jesi opet da... Ček, zašto sam ja sad opet dijete? Ne znam. A nema veze. Ne škodi mi. Uzmem ovo ljepi ključ. Ovo je tu zaključano, gdje si ti? Evo me boj. Glavo, neću to. Stavim ključ tu. Evo. Šta radiš to? Ma ne radim nešto. Šta prevrćeš te lampu? Pa da bolje svjetle. Da te tucnem. Ne. Ajde, ja uzmem lampu. Čekaj, ovdje pilule, sad ćemo ti dat pilule. Da vidimo, opa. Temperatura je dobra. Evo ga, TV. E, tu nož, ne nož. Gle, neki stol, šta je ovo? Pa to je sve luksuzno. Normalno, mislim, živimo u takvoj državi da si svako to može priuštiti, jel da?
Pa da. Ja, još, da, još naša ova hrana, to. O, da vidimo šta ima malo u kuhinju. O, gled, neki papiri. O, da vidimo, jel to je za jest? U, neko voće, neko voće. Uh, o, u, vidi se što, što plešu papiri, pogledaj ovo. Ko neki morski jež izgleda. Dobro, tu nema ništa pametno, sigurno. Gle, ovako. O, da vidimo, je se neka torta peče unutra, je se nešto fino peče. I što je vamo? Ne, vilica. Da vidimo, peče li se šta dobro unutra. Na, uzmemo ovo, tavu. Ćemo sada... Ne, ne, ne. Ne, umreću. A, da. A dobro, pobjedio ne, ja sam, ali nisam ti umret već. Ja tamo krenu ona za... Da smanjim ono, da se ne smećeš. Aha, dobro. A kliknemo rematch sad. Da. Idemo sad. Ko će biti šta? A ja sam opet beba. Oh my god. Opet sam beba. To me jedino ide. Ja mislim... Ja mislim da sam, da je pisao tamo 4 puta beba, da budeš onda 4 puta tata. Aha, ma može, meni je tako sve jedno. Ova, vidim, i tebi je dosadno u životu, pa se sa mnom tu nabacuješ sa ovom loptom za plažu. Ajmo, af. E, sad ćemo ti zaključat, sad ne možeš nikam, sad idem ti ja zaključat vrata. Ne mogu, ne mogu ti zaključat. Joj, šta ima lijepoga u kuhinji ovdje. Joj, gledaj neki noževi. Da, i neko voće tu, evo tu, za tebe spremno. U to zatvori tu. Ti si u kuhinji? Da, da, da. Nisi. Ili jesi tu, si negdje se sakrio. Ha. I šta je ovo? Power, nešto. Nisi ti u kuhinji, moram, idemo brzo da te naćemo. Malo se skrivača s tobom igram. Al tu, ne, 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 ne. Kuća je toliko velika, a ti ne znaš di sam. A, evo te. Našao si me, sla svaku pohvalu. Šta je ovo nešto, neke igračke, ovo vidi ovo. Ah, ništa. Da vidimo šta ima ovdje, i ovdje nema ništa. Tu bude išla roba. Roba, roba, da. Tata, je li ovo tvoja soba ili mamina, pošto nekako mi djeluje neutralno, totalno. Ne znam, moja nije. I bolje ti je. Šta radiš s tom stolicom, jel usiluješ? Bacam ju, bacam. Gledaj tu, ovo. Evo, ovo ima da obučeš. To? Pa, to bi može evo, poslužiti kao leteći tepih. I traperice. A, te traperice, to, to mi može kao poslužiti kao, a ne znam, to ovaj, preveliko mi je to, ja sam još mali, ako znaš. O, si normalan, oš me ubit s time. Oj, ovo, ovo. Joj, ne mogu, da ovo stvarice se zatvara. Šta je ovo, čekaj. U, tu je ovaj... Ne, tu, ne može ovdje. Ne može ovdje, tu je ovaj za prolaz. A, tu je ventilacija. Evo ga. Ne. Šta je sad, a? Brzo dolje, brzo dolje. A kući ošao. Jo. Da li si prošao pored mene? Jel me vidiš?
Ne. Pa... O bože. Idemo, bam. Ubit ćeš se. Da idemo, ajmo isprobat centrifuginalnu silu. Ma ne mi davat te GMO proizvode, vidi ga. No, jebi. Dobro, svaka čast. Znači, još jednom sam onda ja bebe, ali tako? Da. Dobro. Tak je pisalo, valjda. Ma u redu. Gledam te tamo kroz televizor. Dobro. Samo me gledaj. Neće ti biti drago. Ajmo čučnjevi. Šta radiš jedan, ti? Dva, tri, čučnjevi. A gle, jel pazi ovo. Koljena su ti, tu di su ti prsa. Ajmo, jedan, dva, tri, četiri, pet. Jel možeš ti puzac? A ne znam, ne znam s kojim tipkom to moram. Ne znam. Ajmo svirat na klaviru. Tun, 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 tun. Ajmo. Tun, tun, tadun, tun, tun, tadun, tadun. Tun, tun, tadun, tun, tun, tadun. Tun, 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 tun. A dobro, ko šiša klavir, teram ja odavde. I evo ga lampa. Bome, ti si gori od mene, ti ćeš tu napraviti veći nered nego ja, znaš? Da. Gle, neka svijeća. Candle. E, gle, ovaj... Gled sam ko suha krpa na dnu mora. Idemo gledat crtića. RTL kockica. Bome, bome, bolje ti mene gledaj šta ja radim. Neka kanta. Ne, ne, bolje naranđa gledala. Ne. Ne, ne. Ne, a zašto si mi uzeo, evo zašto si to napravio? Ne. E sad ću tebi u inat yes, popit no. Sva ova sredstva za pranje suđa. Evo ga, uf. E, pa, e popi ovu jabuku, popi i pojedi. Popi jabuku. O bože. Dede, šta ima tu? Gledaj, sve prazno. E, šta ima u ovim tu ladicama? Ništa, prazno sve. Što sam i... E, ovo. Bome nije sve prazno. 3, 2, 1, sretna nova godina. Nisam mogao od ladice. Sretna nova godina. Vidiš, blokirao sam ti put. Kad si, kad si išao, ja sam to sve lijepo isplanirao. Da ti blokiram put, znaš, sve to. Opet sam ja beba. Grab the baby cake. Šta je to svijetli u ruci? Ključ. Evo tu je kraj tebe. I za šta je to ključ? Za ova vrata. Za ova vrata je tijekom ključ. Da. This na door is locked. A onda nije za ta. Ali ne znam kako da aktiviram taj ključ, kužiš. Stiskam na to... Možda je, možda je za neka druga vrata. A ne znam. Za ona dole. Ovo je, ne. Ovo je sve otključeno. Ne znam. Dobro, ajde, dok se ti tu... premišljaš, ja ću gluposti napraviti po kući. Ne mogu si uzeti majicu. Šta radiš s tim vratima, ej? Ne, ne! To, to, tako mora biti. Ne. Gdje je koš nesto? Koš si stavio na stol.
Ajde, si vidio da neko stavlja koš za smeće na stol, di ćeš ručat, ajde, evo. Pa to ti je sad nova moda. Da se najedem baterija. Evo taman jedan nož za namazat margarin. Ne! Za namazat koš na kruh. Peče se meso. Ne smije se peću. Previše struje. I plina. Nema veze. Troši nešto i platit. Pada ti health. I treba. Jesam crn? Ne, pada ti health. Ode moj health. Sad ćemo vidjet šta budeš bio. No dobro, ja ako budem bio beba, evo to je moja partija gdje ja pravim gluposti non stop, jel tak? No. Opet sam beba. Nema veze. Jel me gledaš? Ne. Nema struje. Nema struje, šteta. Šteta. Ja sam veliki brat. Sjedim ovdje. Dođi moju sobu, moram ti nešto reći. Slušaj vamo, slušaj. Znači, od sad sam ja tu glavni. Nemaš ti šta se tu pravit, vidi ga. Izgledaš ko južnoamerički istraživač onih džungli. Vidi ga. Dakle ovako. Ja sam tu sad glavni i slušat ćeš šta ti ja kažem, jel ti jasno? Jasno. Dobro. Šta radiš ti? Dobro, jest, možda si jači od mene i stariji, normalno imaš iskusi sve, ali opet ja sam tu glavni, tu nema pogovora. Teraj se tamo. Joj, kako me zanima šta je u onom WC-u. Ti nisi ni svjestan toga. Oh my god, ja ne mogu. Ja sam sad stolicu stavio. Ne, a zašto si došao? Idemo se kupat. Gle, ovo neki pločica, koji je ovo? Wow. Ne može. Ajde malo, daj. Sad šampon. Ajde. Evo tu ćemo to kupat. Zapalit ćeš se. Šta ću se? Zapalit. Kako ću se zapalit kad se tušim? Pa danas ti je sve moguće, vidiš šta Kinezi svi izmišljaju. Svašta. I dolaze na naše tržište. Voda mi je ko crna nego. Nestalo vode. Voda mi je sva crna nekak. Upali, pada ti health. Pa vjerojatno i zato je taka voda. Kuca mi je otišao. Koliko ti je health? Na 55. Da vidimo šta ima u ovim ladicama ovdje. Uja malo afk. Afk si? Nema vezi. Malo, ali nema vezi to. Malo sam bio, čekaj 10 sata, sad te moramo naći. Uzemo tu jabuku. Evo ga, to. Idemo po još jabuku. Idemo još po to 55, evo ti je health. Nemoj mi podizavat health. 80. A sad mi je 100 health. Evo ga, buba šarba. Ne može. Ma daj, ajde. A de, please, daj mi da vozim. Ne. Nein.
Ja. Ne, čekaj, moram ja u autu.